ne znam koliko verujete u vampiri, drakavci i te stvari. U moje selo bio neki čovek jaž koji voleo da davi stoku. Seljaci hoće da ga likvidiraju, a on se sakrije u žbunje. Oni vide da se nešto mrda, pa odapno strela u žbunje i samo čuješ joj, joj, je uče tamo u žbunje. I taman kad mislali da ga ubili, on se sklupču tako izbade strelama ko jaž i otkotrlja se pravo na njihove rođene oči opet u žbunje. Oni odu do žbunje da vide kude je, a njega nema. I tako stalno, ne mogu mu ništa. Provocira ih. Bilo je tu svačega i svega. Kad se saberem, ima da napišem sabrana dela o tome. Aha.